Biti glumica, to znači biti uvek ispod minimuma neke težine i biti u savršenoj formi. Pa Nutrivix možda može da ti pomogne u održavanju telesne težine i dobre forme. Evo, čula sam za to. Ja ti da je jako dobro. Poklanjam. Kažu da je jako dobro. Evo sad ću i ja pokušati da... Eliminiše celulit, pojačava mikrocirkulaciju. Odličan je proizvod. Da, da, da. Od skora je na tržištu u celom regionu. I tako prirodan je, pretpostavljam. Da, nije, da, čim se zove Nutrivix. Tako da ga koriste i muškarci i žene. O, pa sjajno. Hvala, hvala. Hvala tebi.